Nacionalni dan knjige i dan bibliotekara obeležavaju se 28. a dan maternjeg jezika 21. februara. Vrnjačka gimnazija je prošlog petka na letnoj pozornici obeležila sva tri dana i priključila se akciji Čitaj glasno. Mislim da živimo u vremenu kada čitanje nije popularno, a ako mene pitate kao nastavnika, pedagoga, čitanje je uvek u modi. I danas su tu učenici prvog i drugog razreda gimnazije koje čitaju naizmenično stihove, određene delove knjiga, dakle malo masovnije čitanje. Suza moja nema roditelja, nadamnom nije nebo zatvoreno, ne prima mi plača ni molitve. Ej, nesrećo zemljo, ti bludnico svetska, punija si greha nego što si peska. Povodom Narodnog dana bibliotekara, svi učenici pozajmili su knjige iz školske biblioteke. I da se potrude da malo prevaziđu tremu, te da bude to čitanje na glas ili glasno. Lako je to čitati u sebi, ali kada trebamo nekako u etar da damo svoje reči ili tuđe reči, to već bivate malo drugačije. I čini mi se da možete i videti meni iza leđa da ih ima onako u dobrom broju. Vrnjački gimnazijalci su na letnjoj pozornici sedeli u formaciji leđa o leđa. Svako ima pravo na svoju intimu, a opet čitanje u paru i sve što se radi u paru je potpuno drugačije. Možete razmeniti misli, možete zadržati nešto za sebe, a opet imate dovoljno bliskosti i sa knjigom i sa osobom koja sedi pored vas. Bibliotekari kažu da im je želja da inspirišu decu da čitaju više, a šta kažu učenici? Okupili smo se ovde da pružimo podršku bibliotekarima Srbije, da promovišemo čitanje i knjigu kao svetinju. Čitaj glasno je prva nacionalna promocija čitanja koju je pokrenulo Društvo srpskih bibliotekara. Misija je da mlade ljude osposobe za proces učenja koji se nikad ne završava.